Ovo si da nas super iško spremilo, gde si povodila recept? Kucala si u veštačku inteligenciju na kompjuter, vidi me ženo bet, ili si postala procesor be. Svaka čast. I šta to ti veštačka inteligencija izbacila recept? Interesantno. Nego ja se ne bi zabavao bate sa tu veštačku inteligenciju bate. Če bude jedan dan bate. Lalalala, daj da vadimo Saru Connor iz toponicu. I uredna s roboti, familio. Terminator če dvojka. Če bižiš zemno kroz durla na krosjericu ko John Connor. Juri me tečni muže. Samo napred, familio. Ću ne da se mešam. Šanča. Da ronzaš be više. Bajde be ne plači be, ništa nije bilo. Ej, bane. Familio. Brate be, bili smo be kod ovo, be kod Draganu, be ženinu drugaricu, unu. Da be, bolesnica ta be, da be. Tebre be, da bi bio narođen onaj Vladan. Znaš Vladan što radi, brate, preko puta, brate, onde što se prodaju cipele, preko puta slatku kuću. Taj be, Vladan be, pčele u žlici čaja be, mrtva be. Taj be, pčela u žlici čaja, brate. I sad isto narođen dan ovamo, uvatio se za kompjuter, puštao džiboni ovo, ono, eksiju balade, brate. Nešu galiju, dodirni me tri put za redom, familio, reko nek dodirne nekog čoveka, brate, unazad i nas muziku ovde, be. Nigde neka šemca, neki ipče, brate. Nadire čovek, be, familio, be. I ovo, i ništa, be, familio, be, brate, taman. Malo me do duše pripalilo, imali neko vruće pivo, nisu ga lepo oladili, to me dodatno malo gurnulo u agresiju. I ovo, stigli sendvičići i on ima lečki lepi. Znaš na bagetu na kopa, malo, brate, ovo, ono, kačkavaljče, brate, šunkica, brate, i krastavče preko. Da, be, ja da ne mog da jedem, smrdi nešto ovaj, brate, pčela sedi pored mene, brate. Ja progledam, on se obuo, brate, i provalim da mu smrde noge. Reko, slušaj, bebe, ti, be, ex you. Reko, brate, aj sedi tamo na kraj, sto smrde ti noge kroz patike, be, familio, be. I on se tu zbuni ovako, ovo, ono, brate, svi ustali, počeli da me gledaju. Ma da, be, kune ti se, brat, kao, ja sam ju propastio raspoloženje. Reko, pa to zato što sam iskren. Što sam gromada, reko, ćete da lažem, nebe na Lenur mu mirišu nogi, ovo ono, i moja žena odmah počela se oblači, ovo ono, jaknu, idemo si, ovo ono, reko, ajde, će si, idemo, bebate. I to je to, ajde, čekaj, će se čujemo posle, kažem, šta kažeš? Toliko dobar čovek nije teo ni da se svađa, bate. Šta? Donosili mu vodu da se povrati od uvredu, što bi rekli da ovo sađeni, ju, gari jebo mamu, šta neću čuti sve, bate. Trebao da dobije, bate, vodu s pesnice, bate. Od sada ju ambalažu od Lipta Ripo, bate. Kupite kod familiju. Smrdlja.